Zvezdan Slavnić nastavio je da priča Ani Ćurčić kroz suze kako se osjeća i zbog čega mu je krivo. Svaki moj i tvoj razgovor je ovdje bio zbog mojih i tvojih stvari, nemam zašto da te lažem. Gori mi je ovdje srce sada, ja i tebi želim da uzmeš te pare i da uzmeš na lakši način i nije mi bio u cilju ništa da idem na tebe ili protiv tebe. Samo sam osluškivao tebe kako se ponašaš, na šta sam reagovao. Tebe ne okrivljujem zato što si ranjena. Samo kada bih mogao u svom mozgu da prihvatim ono što si pričala, ali to ne mogu. Ok, to je moje, sa tim ću da živim. Ja sam samo za to da se bez ikakve manipulacije sa strane, jer znam bolje od svakoga ko je ovdje tebi rekao da će svi oni kući otići i bolit će ih k. Čućeš se sa jednom dvoje, ali nećeš sedeti pored tebe i kući i pomagati ti. Prošle godine se nekome drugome desilo. Neću da vraćam, ali mislim da je smiješno u poređenju sa ovim. Ne mogu da kažem da nije do mene i da sam ja krivac. Mogu da kažem da nisam želeo, nije mi palo na pamet, što me ne opravdava. Ali ti kažem, neka bude da sam po tvom i zaslužio sve ono što si izgovorila, plakao je Slavnić. Plakala je